Pozdrav, dobri moji pratioci kanala Hrana za telo. Danas pokazat ćemo rezultate elektrokulture i magnetokulture. Ko prati ovu temu znaće, ako ne, pogledajte ove videe jer su vezane za ovu temu. Svi oni koji čekaju update, evo da pokažemo update. Prvo ćemo da se pozabavimo magnetokulturom ili magnetima koje sam ja postavio ispod krompira. Sećate se, postavio sam jedan sever ovde i drugi sever tamo. I postavio sam jedan jug u centru, to je ovaj ovamo. Ono što sam primetio, a to je sever, raste podjednako, apsolutno isto kao i sadnice krompira koje nemaju ispod magnet. Dakle, severi se ne izdvajaju ni po čemu što se tiče lišća. Dakle, još uvijek ne znamo šta se nalazi ispod, to ćemo saznati tamo u septembru. Međutim, ono što je sjajna vest, a to je da magnetokultura definitivno radi. I da je ona priča da to moraju biti feromagneti, ovakvi, onaki, ne pije vodu, važan je magnet. Pogledajte ovo. Ovo je jedini krompir gde se nalazi jug ispod. Primećujete li razliku? Pogledajte list juga naspram običnih listova. Evo, uporedite sami. Vidite vi koliki je list na krompiru koji se nalazi na magnetu koji pokazuje ka gore jug. Dakle, fascinantno je, u početku je bilo čudno, jer jedino jug nije izrastao. Što možda ima logike, jer mi se nalazimo u severnoj hemisferi, jug i onda sever i jug se zapravo spajaju i samim tim možda guraju biljku, pritišću biljku. Međutim, ovaj list krompira je fascinantan. Pogledajte vi koliki su to listovi. Dakle, magneti definitivno funkcionišu. Svi su krompiri ostali maltene isti i svi imaju standardne omanje listove kojih ima milion. Jedino je ovaj koji leži na jugu, tačnije na magnetnom jugu. Ogromni listove. Inače, nikada nisam primetio ovolike listove na krompiru. Sada vidjet ćemo naravno na kraju da li je ovde rod veći nego kod standardnih krompira. To ćemo naravno odrediti na kraju. Ja sam iskreno očekivao da će ova biljka biti niža, manja, ali i da će listovi biti manji. Ošte ne vidim razliku zašto bi ovi listovi bili toliki, samo zato što ova biljka stoji na magnetu. Naprimjer, ovaj ovde krompir se nalazi blago ukoso, ovo je ovamo sever. Dakle, ova linija je severna. Dakle, ovaj krompir koji je takođe preko puta ovog, a ima široke listove, se nalazi na toj liniji od juga ka severu, jer ja znam da mi je tačno severnjača ovde. Dakle, jako zanimljivo i ovo definitivno funkcioniše. Sada da vidimo elektrokultura. Elektrokultura, to je možda malo veća misterija, jer jasna pravila ne postoje i moram priznati da ne vidim neku posebnu razliku između jagoda koje imaju bakarnu žicu usmerenu ka severu. Iskreno ne vidim nekakvu razliku u odnosu na ove druge jagode koje nemaju žicu u blizini. Ali zato sam i osmislio još jedan, možemo slobodno reći, nastavak tog eksperimenta, a to je da, na primjer, ovu sadnicu jagode uvijem zapravo od korena pa skroz do gore u mnogo veću bakarnu žicu. I na taj način da povećam zapravo samu dužinu žice. Spojio sam šta više i dve žice u jednu, kako bih ojačao samu žicu i čisto radi eksperimenta da vidimo da li će to nešto da promeni. Tako da ću ovu jednu sadnicu da uvijem zapravo u bakarnu žicu od samog korena pa skroz do gore i da vidimo šta će se po tom pitanju dešavati. Dakle, ovo je inače
zamišljen serijal da bude poput nekog eksperimenta. Trajaće duže vremena i isprobat ću sve žive varijante, uključujući i ideje čuvenog Lehovskog, koji je zapravo i tvorac elektropoljoprivrede, ako tako možemo da nazovemo. Ideja je u principu prosta. Uzet ću žicu, ovo ću usmeriti gore ka severu. Sad samo je pitanje da ne oštetim koren. Ići ću prvo ovako. Da ne bi oštetio koren, motoću. Stavit ću jagodu u ove žice. Ovde. Jedan deo ću naravno zagostiti gore, a drugi deo će ići usmeren ka severu. I sadit ću je isto kao što sadim i druge jagode. Malo supstrata, hrane. Zalit ću vodom. Postavit ćemo jagodu. Bude uzemljeno. Sve. Jedan deo ide gore. Ide gore, zatrpat ćemo zemljom. I napravit ćemo i ovaj vid eksperimenta, kako bi vidjeli da li će ovo da funkcioniše. Vidite, žicu ću da usmerim direktno ka severu, jer znam tačno gde mi je sever. I vidjet ćemo šta će se desiti, naravno, u sljedećem update-u. Tako da pratite kanal, subscribe-ujte se da ne bi propustili nove novosti vezano za elektroprivredu i za magnetoprivredu. I naravno, da bi eksperiment bio, što bi rekli, valjan, morat ćemo da posadimo jednu maltene sličnu sadnicu, slične veličine, u isto vreme kada i ovu sa bakarnom žicom, i sa namerom ću je odvojiti malo dalje, posadit ću je skroz gore, evo, da bude što dalja od same jagode koja ima bakarnu žicu. Uradit ću apsolutno isto kao što sam uradio za ovu. Napravit ću rupu. Dodat ću supstrata. I naravno zaliti vodom. Da ne bude bilo kakve razlike. Postavit ću jagodu. Isto, potpuno isto kao i ovu drugu. Tako, kako ne bi bilo neke razlike i kako bi tačno znali da li ovaj eksperiment funkcioniše. Jer kad bi posadio samo ovu, ja ne bih znao da li ovo dobro rađe ili ne, ukoliko nemam jednu sličnu sadnicu jagode, koja će mi zapravo biti merilo da li ovo zaista funkcioniše ili ne. Ono što je sigurno, dobri moji, to je da magnet definitivno utiče na biljku. To sad više nema nikakvog pogovora da li je to istina ili nije. Ako vam se svideo ovaj video, podržite kanal pritiskom na dugme prati, podelite video sa prijateljima i rodbinom, pritisnite zvonce i u padajućem meniju izaberite sve kako ne bi propustili novu zanimljivu objavu. Hvala vam na pažnji i vidimo se uskoro.